Oblast koja je, mislim, već duže vreme aktuelna i mislim da se sa tim bore sva društva u ovom regionu, a to je zapošljavanje. Zapošljavanje mladih i samozapošljavanje, to je bio u jednom delu konkursa prioritet i svi projekti koji su imali to za tu temu, mi smo ih sa posebnom pažnjom analizirali. Svaka organizacija ima neku svoju oblast, ali ono što je zajedničko, to je rad sa mladima. Njihovo osnaživanje, njihovo prosto osamostaljivanje, a sve opet kroz planiran program omladinskog rada i sve naravno na dobrovoljnoj bazi. Pruža se velika podrška mladima, daju im se znanja, kapaciteti, radi se na njihovom osnaživanju i osamostaljivanju, što će im sve kasnije u budućnosti mnogo doprineti i prilikom nalaženja posla. Dakle, znamo da današnji poslodavci sve više cene bilo kakav vid aktivizma, volonterskog angažovanja. Ono na čemu mi radimo zapravo jeste da uspostavljamo kvalitet kroz određene standarde za programe koje naše organizacije članice sprovode. Kancelarije za mlade zapravo imaju veoma važno mesto u omladinskoj politici, a to je da zapravo predstavljaju sponu između organizacija za mlade i lokalne samouprave i obezbeđuju zapravo sredstva kroz koje će organizacije sprovoditi programe. Da li je to, ne znam, oblast seksualnosti, oblast zavisnosti od droga, oblast komuniciranja između mladih, ljubavi, različitih veza i naravno svih drugih tema koje tretiraju mlade. I mi negde u budućnosti vidimo to da ćemo se jako mnogo truditi da napravimo takav jedan prostor da mladom čoveku neće biti potrebna knjižica da reši neke svoje dileme i probleme.